danas je dan prevremeno rođene dece, 17. novembar, tako da ga mi obeležavamo na ovaj način što smo došli u dečiju bolnicu sa medenjacima namenski ukrašenim ljubičastom bojom, jer je to boja prevremeno rođene dece, pa ih delimo tu prolaznicima po dečiju bolnicu. Također smo otišli gore u posetu kod majke koji su tu trenutno sa svojim bebama. To inače radimo s vremena na vreme, posećujemo ih, pričamo sa njima i kažemo gde mogu da nas nađu za sva pitanja. Jako je značajno, to smo mi došli na ideju jer mi nismo to imali, pa smo se nekako držale zajedno sve koje smo se tu upoznale i shvatili smo da bi nam mnogo značilo da smo imali koga da pitamo za iskustvo. Tako da one su jako zahvalne, pričaju, otvore se, mnogo im znači te razgovori da podele sa nama svoju priču, mi njima ispričamo našu i kažemo da smo uvek tu za njih.